Obećao sam da ću da snimim jedan video o samom plodu oraha. U ovom slučaju to je Lara i imam Chandlera. Mada Chandler nije čist, ima nekih možda 10-15% tulare. I to je to. Sad ćemo da premerimo malo, da vidimo kakav je radman i kako izgleda plod. Evo ovako, ja sam jednu malu koficu napunio, u pitanju je sorta Lara. Evo vidite, znači 2 kg, odnosno 2 kg i 1 gram. I ovu koficu ću da skrckam i da vidimo koji je radman, baš me interesuje. Znači, da vidimo kako će Lara da prođe. Kao što vidite, znači kofica je puna. I to je to, 2 kg. Pa da skrckamo i da vidimo. Evo ovako, očistili smo orahe. Očišćeni su ovdje. To je Lara, 880 grama. Znači, to je približno to, znači, radman je, sad ću da izračunam, ne znam, napamet. Evo, ovo je Chandler. Vaga kaže 2 kg i 2 grama. Primijetit ćete da Chandler ima više u ovoj kofi. Čini mi se da ima veću zapreminu od Lare, ili možda ima više praznih, vidjet ćemo kad ih budem skrckao. Evo ovako, završio sam sa Chandlerom i kao što možda vidite 804 grama, što znači da je negdje radman 40%. Iskreno očekivao sam da je radman mnogo lošiji, ali dobro. Zbog čega sam mislio da je lošiji? Evo vidite, bilo je nažalost dosta ovakvih koji su pokvareni. Nešto se desilo s njima, mislim da nisu u pitanju gljivice ili tako nešto, preći biti da jednostavno su bili sprženi od suše. Tako da, to je to. Ono što je dobro, da ovo što je, mislim što je dobro, što nije oštećeno ovaj plod, je odlično kvaliteta. Kada kažemo vizualna razlika između ploda Lare i Chandlera, ovo je tipično Lara. Vidite kako ona ima taj neki, da kažem, okruglo četvrtast, ne znam ja kakav oblik da kažem. I ono što je tipično za Laru, vidite ovdje da ima kao da je rupica mala. Znači ovako izgleda Larin plod. A Chandler je malo drugačiji. Evo vidite, on je malo više izdužen. I Chandler ima, da kažem, više glatku ovu koru. Vidite, on je nekako gladak, za razliku od Lare koja ima, evo vidite, grubu koru. Inače, jedan i drugi se lepo čiste. Chandler, naravno, za nijansu lakše se čisti i lomi. Inače, ja sam, pošto nemam veliku količinu, ručno sam, znači, bukvalno čekić i udri. I manji lom je kod Chandlera, znači, manji lom jezgra. Lakše se skrca ova kora, bukvalno malo se samo udari i to je to. Tako da, evo vidite, znači, kako izgleda. Ovo je Chandler, ovo je Lara. Eto, to je to. Evo ovako, ovo je neko, da kažem, upoređivanje Chandlera i Lare. Kao što sam rekao, Chandler ove godine kod mene je 40% samo radman. Lara je 44%, tako da ima malo bolji radman. Ono što je bilo za očekivati, a to je da je Chandler mnogo svetliji. Znači, pogotovo, evo vidite, znači, dosta je sveto. Naravno, ima pojedinih koji su tamniji malo, ali neki, da kažem, prosek je mnogo svetliji u odnosu na Laru. Da neko nađem, da kažem, evo, obje je bila Chandler i Lara. Ovo je Lara, ovo je Chandler. Primjećujete da ima razlike, znači, u nijansi. To je ono što ne kažem, neki ljudi uglavnom na zapadu
više cene Chandlera, baš zbog te boje. Što se tiče samog ukusa, i prvo da kažem da je primetno, znači da uzmem svoje ukućane i prevashodno decu, da deca mnogo više vole da jedu, znači ove lateralne sorte, znači nebitno Chandler Lara ili Tulare, u odnosu na domaće orahe, da kažem sejance, jer ovi orasi su malo blaži i nemaju onu tipičnu gorčinu za orah. Znate, pojedete par oraha i počne da vas malo grebe u grlu. Pretpostavljam da nije kod svakog čovjeka to isto, ali kod većine ljudi je tako. Tako da toga nema ovde. Znači, meni se dešava da pojedem lupom 20 oraha i da nikakav osjećaj nemam u grlu da me nešto grebe, peče ili šta već. Ali je da ako uporedimo, znači, Chandlere i Laru, Chandler ima za nijansu blaži ukus. Tako da sad ko voli baš onaj orahov ukus, onda je Lara više za takve ljude, a koji voli malo blaži ukus, onda je Chandler, da kažem, neka bolja varijanta. Ali to su nijanse i opet ja ne znam koliko mogu ja da budem objektivan, ipak je to sve subjektivno. Ja ne pravim neku veliku razliku što se tiče tog ukusa, znači i jedan i drugi su mi dobri, mada bi, kao što rekao, Lara malo jači ukus ima od Chandlera, Chandler ima tu lepšu boju i stvarno je, znači, retki su ovako ovi tamniji kod Chandlera, ali je nažalost Chandler imao veći procenat ti nekih kvarnih koji nisu se iz nekog razloga razvilo jezru kako treba, tako da to je to. Eto, toliko u ovom videu, pa nadam se da će da se vidimo u nekom narednih videa. Pozdrav!